nisu došli s vrata, vikali, evo mene, namno! Joj moja moja. Baca nas bula u vrelo ulje. Ogaj nas definitivno baca. Znači, ovdje isključivo prenosimo tuđe mišljenje. Ograđujemo se. A ono, hudak u bikino bi smila još evak nešta učinika snimi. Jebuje se. Sve je to na joj. Tebi hodimo naše stogodišnje pampeti. E, ba, da, dobro. Hoćeš i ovu kozak? Ajde sad reci šta su Homerovi sad kad sam i to snimio. Sramota! Stik me na oni, da dam. Daj na ona šta su Homerovi. Ne, sramota. Joj, lopova, bože. E, jesi vidjela ti u šta sam upao? Ja. Et. Navedu me na taksirat, jesi vidjela? A on fin. Aman, ja nam jeste mnogo da kad sam vidjela obojica. Ono, ja ne zna ni pričat. Pa deko, ovo kad si mi na babine došla, kad je će osu graha sve kad vam prosila. Ili ga je ovdje zaboravio šta ona reče. Ona je nešto bezobrazno rekao. On je rekao. Ja, dobra si, te ona mi na babine. Ja. To Božo, prosti, on nam ne bi ni došla. Prosti. Noši i da dom to povse, da ti odošlo sebi. Kad ona je znača, inoća, vladi. Vodu s kantom, kaj je, kućete, kućete, počaj, najte. Da oprosti djeca. Kaj nju je hopa, onda je hopa, ustavim da maškaju. Maškaju dodat. Maškaju, vadi kantom, oni čekaj, vodu iz bunara. A šta iz bunara? Kaj hopa nju je, jako nam, i kaj je, kaj ja. Otana i nju bi ova čuje, a inoć u bolu. A šta je on i sve kad kože izvrne, ona će osu graha, jel da? Ja trebaju mi ženu. Hajde sve kad treba mi noge. Po nogama, jel? U borbu onoj Božjoj sjeni, bi da se da je šuma nadjala. Ja sam sudala, nosila vodu i struje, nisam imala. A jednako je bila ko prsno tijem romzom. To je sila jedna koliko je bila mrša. Ona? Sila jedna huda. U zašeti, a kraka mi se s potkućom ko dolak to uva. U tebe. Ja. U jednoj planini. I kad je mujega rahmetli došao, pa gra u mene, pa on bako u naruku, viće ovo u životu nisam vidio da će ja odlo. Ja, ba. A da sam borla iz priskuće. A evo mene opet. A studena su na valja na nešto. Vodu nosila kilometar uzbrdo, u zašu. Još, kaj je Bokavić i šta je ono na ideja. Planina pa hajde. Evo me bo šadi opet, tralo me imlin, tralo me mljeo. Ali opet sam volio onim ujagim koločilu, kad vam slijepo. I na osolo, kad izvadi glavicu kupusa. Ja. To je mlinar mujaga, evo. Ja, ba bio je dom mlinar. Pričala je to na meni, pričala. A postarine Nina, hoće se poći, nije postarine. Došlo meni, u mene fijalke prič. Ono, svijemca i ovaj se ovdje donijeli pješe, u Halavađijama da sam bila. I hajde to tako, drži. Maliko mujaga, šta je, pa je za te zima, evo došla je kuć tamo nadima. Ja. Jaka je, ja sam došao tebi s poslom, rekao šta je? Da nije, rekao, ima to drlo. On nije, bo, hajde Nina mi se porošao.
Aha, rekao, porađao se Mina, kada ja ne ljude što umre. Baba je odmah. Ti si bila baba, jel? Da, ja. Umrla mlada. I da ti kažemo vi... I drši on. Ona je rekla, dađeš ti, kaže, Rasema dole, kaže, da budeš baba. A rekao, te drživa. Kaj ja, hajde, rekao, ti se grivo da ja. Ja sam do Mina hoda, da hoda se poradit, poreni, poreni. Boli je napun, dođe, porad se, nejra. Pa se je pitali, zato si taka vrijedna i kreći svijet u sobe i kopaš u najamku, baba ti što sam ja. Kad su oni evo di pristelili? Pa, čuti ba. Aj, aj, kaži. Da, bo sad je ono muštuk. Obabila dijete, pobila, kupala, pobila, sve to uredila i kući. On jedna kod mi. Rekao, muja ga. Znao šta ima nova? Kaže, šta je? Rekao, žensko ti je Nina rodila. A rekao, ti si mladoženja, Bog, to vidio ti koreći pet. Gdje ima ti mladiću? Jebi, do, ženi. Da si putarisovao. Dobro se odakle, ovdje moj. Oni su ovdje kuću posle napravili, on pravio šupu. A ja bila curica. I sad ja se dol igram, a on je gor letve metri, pa će ono na jednu vodu šupu pokriti. Oni sad treščice ja slažem, a Mina radi nešto ispred kući. Smino, Smino, kaj staj, hodi kaj dodaj mi ove letve. Sad ću kaj mu jade. Nema, nema, kaj Mina jem ti hoberove. A vi ne znate ni šta su hoberove. Ja u mene. Ja dršam je. Sam od babi čuo hober. Šta je hober? Čekaj, čekaj, nešto. Put, bolj, nemojte više pitat. Riječe, malo, ne. Riječe, ove, ove. Ja ću rije bez kamere, a stari narod zna šta su hoberove. Ona će iznijeti sve. No, stari ne zna ono. Ja, u omladini je drugačije, ja ne umijem vidjeti. Vidiš ti kada što je moja sjovanka, kada je vrijedna. Bit će ženu Minu i ja, nova sjovanka. Uključio se te bezobrazno. Sjetio sam se šta je, reću ti. Ja se poče smija, kaže on Minar, kaže ona šta je, vidi kaj Bula zna šta su hobero. To živa i gdje ćeš ti, ne znam ti. Ti. Sve zna, znači zemlja stoji. Ja njima dođem s kolima, a on dajđa moj plači. Moja Vula vozi kola, u moje Bule soba u sobi, jel da? A u mene sad spavoća bila pa se ogledala. On je došao na vrata i tako spavoća, tako vidi i na ogledalo. Nije u mene ništa pitu. I on je došao kaj rosma, kaj šta je, pa bila sam kaj u Vuli. Bio sam kaj u Vuli. Kajem, pa nek si bol sole. Hej, moja rosma u Bule, nešta soba u sobi, ono niđi nikad nije sam vidio. A ono gledala kako su... Ja, pa ono... Njemu se čula još jedna soba. Još jedna isto soba. To je veliko ima u mene tako šeru propasovići, ja. Ja se mislim još neko nešto traža, ja uopis bile u sobi. Svoje ko vrata veliko. O, Bože, dragi. Ej, pa drogi, Bože. Ok, nisam to čuo, Bože. Čega hoverove? Saznat ću, ajde, nije bitno sad. I ti to voliš. To pa ja. Rekao, da li će dos, jebe, suza, njegova, beni, ček. Ti si ono, puno hoćeš, znam da saznaš. Jesu, a kad bi ona Marija, kako ona, Srpkina, kako ona? Da nije baka Mara. Mara. Šta mu je? Ništa. Nije mu ništa. Kuriti. Ja, on bio. Baka. Ja. Ništa, ništa. U nje je sve poravnjeno, ništa ti. Što je rekao, dragi Bože. Nećeš utjeći. Bravo do mora. Evo ko Bula. Nisu došli s vrata, vikali, evo mene, namno! Baca nas Bula u vrelo ulje. Ogaj nas definitivno baca. Znači, ovdje isključivo prenosimo tuđe mišljenje. Ogradimo se. A ona hudak u bikino bi smila još evak nešta učinika snimi.
jebuje se. Sve je to na joj. Tebi kao te monaček po stogodišnje pampe piti po pa, riječi. Ej, banano moje. Hoćeš i ovu kozak? Ajde sad reci šta su Homerovi sad kad sam to snimio. Sramota! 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 Stik me na oni, da dam. Aj, na ona šta su Homerovi? Sramota! Joj, lopova, bože. E, jesi vidjela ti u šta sam upao? Ja. Et. Navedu me na taksirat, jesi vidjela? A mon jarav jeste mogla kad sam vidjela obojica. Ono, ja ne zna ni pričat njima. I otkud vi napitaste ovdje za Orahovcu? Pa mene pitao. E, ima a gdje još... je najješte? U Lukavcu tamo. Aha. A ima još jedan snimak, ja sam još jednom s njima bila, ovo je tek drugi put. A nastavit će se. Treći, ovo je treća. Ja. Ha? Djedove? E, nemojte, ne treba mi djed ni otpukio, sve li se bogali ovdje? Svila ovo lopo. Neko. A neko možda nije tema. Pisma šalju i sve. Ja služim 15 dana 900 maraka. A da ja njega služim što ću pojest, imam ja šta jest. E ovako, a da ne bilo zabune bilo. Ja. Da ja samo ovdje napomenem, znači ti sad praviš demant. Za djedove. Na svoju onu prvu priču koju smo snimili, gdje si par puta, nekoliko puta si mi rekla... Četiri puta! Najmanje! Pošto mi nisi doveo! Gdje mi nadi kakvog djeda? Ali sam tebi rekla, ja nisam nekada se on meni javljaju. Kako? Pa ljudi čuju priču. A bolo je u čemu? Ma ne bi i nujna, ne valja on jedan. E! O, ja sam tebi rekla! A, znači bilo je poziva... Nemoj tako! Što? Gdje ti... Na drugi način. Aha, koji? Pa ne ti ostavi penziju kolma... Imam ja dvije, jedem ja njiha. Ja imam dvije, jedem ja njiha, ono bi da ja njiha džaba služim. Što ću pojest? Evo hi. Evo, ne znam šta da nica da rekne, evo. Pa zna ona mene. Ali ne znam šta bi rekla? Ma još sve znam od početka njezinog djetinjstva. Ja, zapamtila kad se rodila. Kako da ne, ovo je moja ujna. Moja majka, moja. Ja, ne znam. Viće li ja? Ta bi. Pita ćemo kasnice. On pusta nešto ko rogove. Ja. Pa na času, no kad hoće ja pitat. Hoćeš pitat? Ja. Da se malo odbilja, halo. Njega sad bulo muči Hober. Pa mu se astrudilo, šta je to? Al da si ga vidio, padi, kako gledao još i kapu na sud. Još i kapu na sud. Laj, laj. Ne moraš premijeti njega kako se smije. Čuće se. Gledao, pa žalostno. Ona i kad vidi nešto, ona i kad ne bi znao neko nešto počeo, ona će započeti. Jes. Ona će opširno. Fiti. Još od milosti mu se i pokao pa i kao pras. Ti kažeš malo, pi. Pa piću, popiću, a te počeo. Pa drži žena filđan prazan, morao sam nasuka. Pa vidiš, nije si vidio, ono su nije tako. I nema ih više, sama ona ovakva, nema drugih koji. A ne, ma ima lažu. A sjećaš se ti kad je on sataroš pravi napolju, kad ti ode sa stolicom. Eto kaj bulo odajo, a ti se izvrnu na leđa pa nizbada. Ja. Nisi jela sataroša nakog nikad skupu sam. Jebo te kreni stolice, ti ja sam sjeva i horoko da i ovdje stolica hotelja, pa je bilo vano. Dobar, kaže sataraš, oborio je dajnicu s nogu. Ja. Nisam jela. A dosta svijeta je tako napravili sa piletinom. Ne, ja sam skupusom satara. Skupusom, ali ti si nešto nametala, šta je? Deni, ja napravili satara da mi je kiseo od paradajza i od paprike i luka pretežu.
Ali ti nije bio nakij. Nije ti bio nakij. A šta, on nije dobar neki sataraš? Ona je smiješno, nešto nakij je džerida, namećala jeboti. Njega ja padom ako gledaju, nije za jest, nego šta, kako ga pravi? Ja nisam nikad. Znaš kako u Lukavcu kad smo došli? Ja. Znaš kako je hvalio pekar? Jesi bilio? Ja. Danja je po Lukavcu da im radi pite i... Ja, zna ona moju ranu. Ja, ja. Zna, zna, kaže, dobra je vrsna kuharca. Ja. Jesi jedan u jednom salonu? Aj sredla u... Gdje ti je dijeta? Eno ga na poslu. Gdje radi? U trešnji restoran. Ja, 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 ja. Osiguran radi, a ja sve generalno uradila. Sve, jutro sam 2000 roknula. Uzela novije stvari, još jedno sve na sobi ostalo. Pa gdje ih mećeš ti? Meni je! To, sve sam zovila ljude s traktora, sve ozvukli kad idem hodat, skokat, rodit, da mi je lijepo kad se uniđe. A to treba već da... A ona kaže, samo Buli moraš otići vidjet kako no ti rekla ko u magazin, kako no ti meni rekla. Nema šta nema, zoli u mene, ja, još. Ja, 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 ja. Ja sad imam 10 kilo kafe. Ti znači, k'o da si starija od nje? Što? Pa znaš kako prije kažu njene, oni imaju štek, one u mene tako uštekaju, kahu, šećer, jo, keks. Ne vjerujem, u mene pa zamrziva, evo zna ona, u mene imaju viseće četiri, to je puno. Zamrzivač je pun ko šibica, u pol noći me... A ne reši se ko tarisa tako da re... Jedno mi kaže, hajmo meni... Gotovo. Ona je produžila i ti... Pošto upadneš mašinu, gotovo. I on je upao prvi put. Tako smo mi, Ibro i ja, jedva smo živi došli kući. A imaš ti nada, pa eto mi smo došli. Mene ovo bolo heftu. Na primjer, ja sam mislila svim mi sa ženom, eto i tamo došli, bili su mi jučera. Najstariji sin. Ili ko oni priče majke, neko sigurno rasi mi, daj Soljanka, ona bi s tobom, ne tako ovo ti, cirkuze. Ja, njezin sin, tu je moj Dajčić, mi smo ti išli u školu, a išli smo jedan priko prapatnica. Niđi krastavica nije... Prav sam preko njiva, ja. Niđi krastavica nije ostala, mi nismo gazili. Pečenjaka, krastavica, odnosno ne nakrast. U svijeta. Nakrast. I mi smo ti išli, pošli šadi u školu. Patali kokoši. Čuj, ponesemo mi šibicu. To su krivična djela. Ponesemo šibicu. Sutra ćemo, ko će ponijeti šibicu? I idemo priko prapatnica, potačke kokoši nosili u šumici. Ja, u kokoši. Upacimo kokoš na jojma. Naložimo vatru. Mi smo nju... Kad dođu u kući. Mi smo nju otkinuli glavu, ogulili, mi smo sebi pravili, jeli, pili. Kolika si bila tad? Pa možda treći, četvrti razred, u školu išli, peti razred. A trebala je abibjena zbog njezine starije ćeri. Kuća je bila velika na dva sprata. Gore su bile četiri sobe, prijestoblje i hodnik. Ja, kolika je kuća? Ona je pušila i on je sam. I ona je pušila, sve gasila, pa turala na novini ispod kauča. Ti si nju naučila? I ona mene naučila. Eno njej. Evo da smo pričali. Ona mene naučila. I moj ti šadi. I ona i danas. Moj ti šadi. Ovo je zajebona bila. Ljuta frađa. Nju nje djeca, ona kad zvizne ovako. Da su na nebesima njima i duć. Možeš li sad? Ne, nemam se gubi. Aha, izvijem. Moje dijete će se ozvati možda 5-6 km. I onaj ispod kauča... Na moju zvizgu. Znao si jako znači. Ona ispod kauča zavirila novina kad je izvukla sve opušće. Iz Udina kaj šta je, kaj kovo puši, kaj bula. A ja nisam pušila. Sad, jesi bila bijena? Čuj da ti ispričam. Došao je Dajđa, to je petak bio. Došao ti je Dajđa s posla i ja, nabašči. Dolazila nedeljom. Nabašči sjede, kaže ona meni, Bulo, reko šta je, kaj hodi vom, reko šta je. Jesi ti kaj pušila u izdivnoj sobici, reko ja. Meni od jednom u glavu došlo. Jer zna, mene mama neće ubit. A Dini je bit. Pa kosima sam ufatila u špajz. Drtinu, presjecam drugi moj kaput, prijašnji kaput. I sad, tamo kada će obječan. Živote, ja po pokojnji radim, meni duhan za div.
gdje ko, netko iđe ili šta ja znam, nije mi nitko, ovaj, čovjek je bio na poslu, a ja ono zvala bi su na špajzu, na vratima. On je to skupio i ono drtina kaputina moja na njime. A ja znam, pa što šetati? Pa, mama, što ti šetati? Pa mama zapalila, gdje mi izidi sad na prostoriju? Da, hajde vam. Ja znam i kaputiju, be vam na rađelicu da mi je široko. Još više ikad kasim, ne, pušite. Neću mamu ubiti me, hoćeš, hoćeš. Okreni se s njim po sobi. Hoćeš, hoćeš. Sad ako ti kreneš pušit, gotovo je to. I eno, nijedan, evo im puši sam. A ovi sve tri sam ne puši s njim uba. I hajde ti sad. I ja priznam da ja pušim. Moja bi Dina bila bijena da ja nijesam priznala. Da, da, da. Nijesam nikad gledala da koga. Znaš šta, bilo je lijepog života, prije rata je bolji život bio, ne sadaš. Ja kako? Ja kako? E, da ti ispričam za jagode. Sjećao se. Nasmija se. Otišle mi, ja, Dina Čijuj, Šeza, Čima, Sevla, Izeta. Ne, sve to bilo ovdje. I mi smo gor do Malčića stigle, mi smo delozo u Sitegle krenule. I sad smo mi do Malčića nabrale pokantu jagoda, pa ćemo gori ikrušao kojku, mi smo gori. I jabu kao po me. Ja, došle smo mi, poskapale gor odglodi. A valjao se vrat sad, ti po dva pješi. Nije garanca, nedinica vam lepa. Pa nisu ćele jest. Neće. A jo, kaže ona nama, jaranice moj, sad ću joj vama napraviti da ispeću jojo, ja znam vi ste glodne. I ona je to tam pripremila i ona sad šadi kako iznese onu pogač, ona nju razlomi. Kako ja pogledao, imaju oni zgrnci brašna u pogači. A noti su Boge dao blato ispod njega. A ono je kanti što, ne, skuha nama kabaljko neće, a eto. I, ali kako sam ja vidjela ono zgrnka brašno, ja sam skontala da nije rukama kuha ono. Ja sam... A on je pretežan dva muti. Ja sam ti se, on je pogače komo, vidim joj više dosti brašna imao, ja sam se najela. One neće ni jedna. Kad sam ja jela, kad je sve se završilo, kaže ona ovako, baba to. Eh, da vam kažem, niste ćele jest iz babinije ruku, vidite, ja vidim u babi nokte. Baba je drvenu kašikom skuhala u pogaču. Pretrno, hoći, hoći. A sad vam ne bi dola ni da jedim. Ja. A tebi, dijete, sad ću ti otkrenut komo pogači, ponesi kući ja. I nabraću ti šta hoćeš. Ja ozgorku kuja zalegnem na rijeku, pijem voda, sevla mi rahmetli viče, jedem u materi. One su kantu jagoda pojle, idući umrše odlo. Dok su došle, pa ja kući. Niko nije ja donijela čitavu. I ozgor istio mi od te pogači, rekao ne da. Pa ja, nijesu degenja. A meni kaže snaha Izotovića, kaže, a što ti, kaže, u nedinici ne popi kahu. Pa jesi vidjela otklad zapati vode, pa nastavi kahu. Pa nijesam, ka, pa jebote malo, da djeca oprosti. Pošto si gleda, ne meram ja u njoj, ono što sve, ne, niz ruke, ko potaci, pesijunku naj. Ja. U nedinice i malutiće, ja. I tako za djedove, nek se ne javljaju, nek vo džaba ne zovu. Samo ti ja, moraš... Ja ti buvo traži njih, a kad si takva glenđija zna, traži dok si samo mlada. Moraš ti dovesti, ja sam gledala oči li kakvog djeda u kolu. Da je kakav spačak. Ja. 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 Znači, a ovako nek se ne javljaju. Dobro, znači zdrav. Ko i ja ovako. Eto ja, ja. Okej. Okay. A hoće bav, dovoći on, ne si kirao se ti. Ja. Ne, ne, doće ljudi. Kao, znaš šta mi Nermin, ja dođu. Po bukavcu ima, raspustila se. Ja dođu iz jajca, kaže on. I sad je osjedio, kao je mama rekla, kao šta je, kao je 24 pisma su u latici. Nisu znali broja, a zapamtili adresu na onom. Patriotski, prvom 24. Pa rekao, jesi jedno, kao je sam jedno otvorio, kao je umru osmija. Još je kao je napisao i dva broja telefona. Jo, moja,
24 pisma, da, javi se, i sve su brojevi. A ja sve podarim u kontejner. Nisam jela nikome. Ma nikom. To će mi. Pa ja dao sam čele obje. Znaš šta što, 4 put si rekla. Pa ja, evo sad, 3. put govorim, neću ni put. Eto, znači to je ono, ko, po šarijatu, neću, neću, neću i gotovo. Ovo sad demantujem. Ali nije si išla, evo da juse. Ja sam snimila jednu emisiju i visio sam. Joj, šut, šut, ja, on se meni kao se rekao, ne, neću, oni, ti, Ljusa, ono, ti prijehla, patiš, laješ, rekao, svašta hoćeš. Umre, rekao, sa Sibom i sa Lađio, sa obitovicom. Ja kad on, nema sada Sema, nema sad, nema se ne šali, ko ubijena, kaj. Sjećaš ti šta ja njemu urasno veliku? Ti prije laješ. Ja kući čujem, momiče, Sibo, hoće, sam dođe, da ima meno ovako, neko, laješ ako kuće, a sad se niko ne čuješ. A sjećaš se sa onom velkom što ja njega zajeba? Ja. Ma pa ovo si u polu, ovo je ona, ona je, kad čovjek se izgubio, kad je umišao. Dlehu čovjek mi. On na liniji male, ali ja dovela ženu od 2 metra. Ja ti vidim, ti neto, nešto je odavljeno. I sada on se opremio, to se uravilo, objelo se tako. I sad on umišao. Rekao, Jusa, evo je. Evo je, kaj uža, a Jusa je srgo, ma nije kaj bilo, kako? Gdje si švejtan? Ne da ga mi sam čovjek jebom ti reća. Kao uvijek kaj golemo. Kaže ona od tima. Čemo? Čemo na njega uzeti u nas. U njoj je 2 metra. Ja, braćo, ja drago. Ja sad ću vama nju pokodrati. A ona bila od čovjeka joj. Šta je ona njemu? Sestrična, braćo. Sve se. Da te pošaljem za Holandiju malo. Koga? Tebe. Benica, Ujna, hoćeš pozdraviti ti koga, evo, da završimo i ovo snimanje. Valja i nama lagano. Hoće sinko, ja što... Hajde, evo, hoćeš pozdraviti. Snahe, šćeri, sinove, jed. Koji znaju, koji ne znaju. Koji ja i koji znaju i koji znao, mene u Orahovici svatko. I svađi ne znao svatko. Tebe će vidjet čitav svijet. Jesi vidio, moja matka. Čitav svijet, abaduo! Ej, a ej, kod deske, dođe čovjek do mene mladić. To je bilo ima... Polijepo godinu. Da mi reci kaj, ko si ti? Što me pitaš? Kaj tako i tako, rekao, znaš šta, ja sam ovdje rođena u Orahovici, u Orahovici u Dvata. I nikome ništa. Jedno, drugo, što pitaš? Kaj hoću da ponesem, da te slikam ku svoju mati, imam ja mati. Došao bao zet ove što je umrla, Eskine na proračku me brdu što je, neboji, nešta. Neblin zet što je za njime Čaziba. Ja, kako? Iz Kalesije on je ovo. Ja, volim te vidjet ko svoju kaj majko, prosit. Čerka mi je prijeđe u data. Hoćem to reko, hoćem to reko, iš priko svijeta. Ne more se reko igrat. Ja i ti zajedno preko čitavog Kabadullaha. Eto ga, moni arabi. Ja lahi mane. Što će mi zabije sinove, mama, baš to se to rašao. Oni je kao tebe. Ko moja djeca. Buo, hvala i na ovoj priči. Ja. Sa tvojom divnom Ujnu. Ujna. Meni je ja naučio čitav život moja dajnica. U nas je Ujna. Ništa poštivo. Dajnica, Ujna, sve jedno. Sve je vrijeme. I ovo ti mi je moja... Ja sam malo i preletio, jednom rekao Istri na let. Ovo ti je moja školska i zajedno odrosle. Eto. Hvala vam, žene, da ste žive i zdrave. Ja. Odosmo, put nas zove, moramo put. Ja. Sad ćemo krajnje na dole. Ah, i uvijek gledam, rekao, što je upitan čovjek. Šta ti je? Jesi vidjela sam ti ženu iz kluba da te vidi. Kolega. Kolega. Ja, Mira se samo smije. Dobro, sam nije da viku. Nano! Thank you.
Da ne zaboravimo još na kraju napomenuti da ova, kao i mnoge druge, odnosno bolje rečeno, sve naše priče možete pogledati na našem YouTube kanalu tatabrada.tv, gdje svakoga dana imate premijerna prikazivanja svih novih priča. Da, premijerna, prije nego što se prikažu na TV kanalu. Dakle, šta čekate? U dva klika možete nas zapratiti, dati podršku i uključiti da vam svakoga dana stižu svježe obavijesti svake naše nove priče. Nigdje drugo nego Tata Brada TV.